Pink. Putnički avion Air Srbije, koji je 18. februara leteo za London, pri sletanju na aerodrom Heathrow upao je u veliku oluju. Pola sveta s neizvešnošću pratilo je sletanje, a zahvaljujući kapetanu Marku Otanjcu i njegovom iskustvu i stručnosti, avion pun putnika bezbedno je prizemljen. Naša Biljana Aleksić razgovarala je sa herojem Air Srbije i saznala kako je izgledala njegova borba sa olujom. Marko Otanjac, kapetan Airbus flote A319, A320, pilot je o kojem priča ceo svet. Mi smo imali čast da ga upoznamo. Govoreći o tom 18. februaru, kada je uspešno prizemljio avion uprkos jako lošim vremenskim uslovima, kapetan Otanjac ističe da ni jednog trenutka nije bilo razloga za strah. Bili smo spremni svakog momenta, stvarno da je jedan, ajde da kažemo, milimetar nešto izašlo iz nekog limita za koji smo mi osposobljeni, mi ne bi sletali tamo. Znači, bili smo u svakom momentu spremni da uradimo onaj go around, to jest neuspeli prilaz, da odemo ponovo, ali za to nije bilo potrebe. Mnogi su ovo sletanje nazvali herojskim podvigom, ali kapetan Otanjac skromno kaže da je to bilo obično rutinsko sletanje. To je jedan naš dan na poslu. Jedan dan dođete na posao, sve je lepo, sve je super, lagano. Jedan dan ne valja nešto ovde, ne valja nešto ovde, pa je malo teže. Ovo je recimo tu negde više ka tom da je bilo malo teže, ali stvarno ništa, nešto što nam se nikada nije desilo. Svi smo mi, ne samo ja, bilo koji moj kolega drugi da je bio na tom letu, mislim da bi scenario bio isti. Markova ljubav prema avijaciji traje gotovo 20 godina. Posao pilota nije lak, odgovoran i stresan, ali kako ističe, na to je navikao. Ovaj posao je zadovoljstvo raditi. Ima nekih momenta kada je naporno, kada je teško, rano ustajanje, ali meni se još nijednom nije desilo da dođem nervozan na posao ili da mi se ne ide. Ako se neko plaši da putuje avionom, kapetan Air Srbije Marko Otanjac svojim herojskim podvigom pravog profesionalca dokazao je da naši piloti itekako znaju šta rade i da smo u njihovim rukama više nego sigurni. Biljana Aleksić, televizija Pink.